sve čestitke. Prvo poluvreme ćemo pamtiti, u drugom imam utisak da kao da su malo sažalili tvoji igrači na, na protivnik. Mi smo sažalili jednostavno, ovaj, to naravno nije dobro da se opustimo, ali ipak je bila velika razlika u prvo poluvreme, oni su nam dali 14 poena za dve četvrtine, tako da je to normalno i pali kod njih. Jednostavno i ovi koliko ima tu ekipu, 45 razlike je, govori sve. Ovaj, iskreno vam kažem, najviše se plaši ovog meča, plaši se da se ne ponovi Meridijana, ali opet sami znate da imamo dva breaka u gostima i ovu pobedu veću, tako da smo i mi malo zreli nego što smo bili protiv Meridijana i to smo pokazali u ovom meču. Zvali smo publiku i oni su došli i to je dobro da, to da vide ovaj... To je dodatni pritisak, jer plašili smo se da se ne pokažemo dobro u svetu publici, ali smatram da je bila dobra atraktivna košarka danas, da su mogli da vide i atraktivno zakucavanje, asistencije i da je to ono što tera navijači da dolazi da gledaju košarku. Sve čestitke. Hvala i pođe.